Slobodan sam da kažem da je, bit ćemo na ti, tvoje udruženje Leka zaista napravilo od svega toga jednu instituciju. Kada se danas kaže potrčko, odmah se pomisli na mladog čoveka koji je tu da pruži uslugu ne samo starijim ljudima. Pa evo da kažemo trenutno šta se radi. Završen je projekat Mali Šangaj gde ste imali priliku da budete prisutni prilikom poslednje podele. Hvala donaciji Tiger Tiresu. Trenutno su malo pojačane reklamne aktivnosti u projektu Mladi za stare koji se zvanično realizuje od februara 2013. Na proleći spremamo i tu rikšu da uvedemo novu uslugu, odnosno da stariji od 70 mogu besplatno na zakazan pregled kod specijaliste. Pokrićemo dva nova projekta, u pitanju je ime jednog projekta je reciklaža za hendikep. Tu je planirano da se sa kućne i poslane adrese prikuplja plastični otpad koji će se prodavati na tržištu, a od sredstava će se kupovati oprema za osobe sa invaliditetom, domove zdravlja, bolnice i bit će organizovano takmičenje za pojedince, pravna lica i zgrade gde će sakupljači koji sakupe u toku meseca ili u toku perioda kako već budemo odredili da li će biti tromeseči ili polugodišnje, da se nagrade da li će to biti komplet ulaznica, farbanje ograda, krečenje hodnika, novo neko igralište za decu, to ćemo već smisliti u skladu sa našim mogućnostima. Na koji način motivisati ljude da to rade, mlade pre svega? Još uvek tražimo, i to je da kažem izazov evo već treću godinu, bili su pojedinačni slučajevi, uvek naglašavam Dejana Potića koji je tu dva leta za redom između obaveza na fakultetu, ali to je izazov za udruženje, motivisati mlade da izađu i da svoje slobodno vreme utroše na biciklu pomagajući drugima, a pritom i radeći nešto za sebe, još dodatno zarađivati nešto, još kao taj neki dodatni džeparac, ali pre svega biti korisni i vraćati društvu, jer treba se prvo starima zahvaliti, mi smo tu zahvaljujući njim. Sigurno. Drugi projekat? Rekli smo za reciklažu za hendikep, četvrti projekat koji polako krećemo je engleski za sve, podrazumeva da će kurs engleskog jezika biti besplatan za socijalno ugrožene i postoji mogućnost da ljudi u zavisnosti od svojih obaveza i svog slobodnog vremena izaberu da li će taj engleski učiti u učionici ili će kupiti verziju virtualnog profesora tako da će moći samostalno da uči od kuće. To su da kažem dva nova projekta koje će polako testirati u Pirotu. Nadam se da će zaživjeti oba i da će i oba dostići samoodrživost poput projekta Mladi za stare. Evo, samo da iskoristimo priliku. Šta je sa projektom da se izgrade biciklističke staze u gradu? Tu sam saradnik, promoter na akciji. Mislim da je nosilac projekta Sportski centar i opština Pirot, tako da ćete za više informacije u tom projektu morati njih da pitate.